Dobroveče, poštovani gledalci. Ja sam Silvija Slamnik. Ovo je Usijanje. Svako ko je imao dilemu i pitao se da li su nasilni protesti grupe građana okupljeni oko liste Srbije protiv nasilja spontani ili organizovani, da li su prste umešali stranci ili su oni proizvod domaćeg nezadovoljstva, dobio je nedvosmislen odgovor iz vrha države. Inostrani faktor bez sumnje je umešan u organizovanje protesta opozicije, poručili su. U Sjanju pitamo da li je ovo pokušaj obojene revolucije, čiji je modus operandi na delu, ko je sve znao šta se sprema, a skrivao, i kakav ishod će imati protesti i pobuna na ulici. Da li su izvesni novi izbori ili pak neki dogovor. O svemu ovome večeras razgovaramo u studiju u Sjanja. Moji gosti su profesor Predrag Marković, istoričar. Dobroveče. Dobroveče. Vladimir Marinković iz glavnog odbora Srpske napredne stranke i osnivač Kongresa Srpsko-američkog prijateljstva. Dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala vama. I Dejan Vuksanković, politički analitičar. Dobroveče. Gospodine Markoviću, dok mi ovde razgovaramo, na ulicama je ponovo već deveti put grupa građana i lideri, pojedini lideri liste Srbija protiv nasilja. Malo pre sam slušala Srđana Milivojevića koji se obratio u jednom trenutku je rekao rečenicu: ovo nije borba za vlast, nego borba za slobodu. E sad, da li vidite njihovu zarobljenost i ako verujete da imaju izostanak te izostanak borbe za vlasti, postavlja se pitanje zašto ovo radi, ako im nije do te vlasti? Pa, to pokazuje nedovoljnu kreativnost opozicije. Znači, oni su izgubili izbore. Da li je bilo nepravilnosti, sigurno, iako ih je bilo, ne bi tih nekoliko hiljada glasova uticalo na njihov debakl. Znači, oni su zaista doživeli izborni debakl. Čak i u Beogradu nisu prošli naročito. Drugo, oni se ponašaju kao na igri, što neće da prizna u šahu kad mu pojedu topa. A u šahu važe pravilo taknuto-maknuto. Znači, ako su imali primetbe na izbornu proceduru, morali su u izbornom danu da je. Znači, zašto su čekali da vide rezultat? Tako da u tom smislu, mislim da nemaju... Oni kažu da su kao ozbiljni građani koji čekaju neke rezultate koji su zvaničniji od onih prvih preliminarnih na osnovu malog procenta to nije i da su tada odlučili, tako kažu. To nije ubedljivo. Zato prvo imali su posmatrače, pogotovo u Beogradu. Ako je nešto bilo neregularno, što nisu reagovali isti dan. To je problem, jer u Beogradu nije bio problem sa biračkim odborima. Svi su imali predstavnike i niko u Beogradu u danu izbora nije imao primedbe. Što se tiče toga ko je glasao, ko nije glasao, glasali isto je biračko pravo bilo ove godine koje je prošle. Tako da to nije izgovor koji je dovoljan. Znači, zašto prošle godine im nisu smatrali glasove iz Republike Srpske, gde su isto dosta slabo prošli. Ali ove godine verovatno su, živeći u tom mehuru prevelikih očekivanja, misli da se, što bi rekao Lenjin, vlast kotrlja na ulicama. Ali vlast se retko kotrlja na ulicama. To je uspelo Lenjinu i još po nekima, ali... Drugo vreme. Drugo vreme i drugo, imamo, evo, kolega iz Kongresa Američkog Srpskog prijateljstva će to da potvrdi. Amerika je podržala institucionalno rešenje. Ja, Christopher Hill, nije podržao nemire. Da nije podržao, nego je pozvao da se ne sa nasiljem prekine. Pa da, taman, gospodine Marinkoviću, možete i taj deo da prokomentarišete. I to će nam biti posebna celina tokom razgovora. Međutim, da li verujete u to kada kažu želimo slobodu, a ne vlast? Ovo nije borba za vlast, nego borba za slobodu. Ja hoću da napravim jednu paralelu sa onim što se dešavalo 6. januara 2021. godine u američkom Kapitolu. Američka administracija i većina američkih političara je nazvala te događaje unutrašnjim terorizmom. Ništa se to što se desilo 6. januara 2021. ne razlikuje od onoga što je pokušano ovde kod nas u Beogradu
u nedelju. Pa čak i Trump sada ispašta, pa mu u Koloradu zabranjuju zbog... Naravno, iako on definitivno nije neko ko je direktno umešan i definitivno to treba reći, ko nije inspirator direktni svih tih događaja, tako da i ambasador Hill, kao što je profesor Marković rekao, je prosto izneo stav američke administracije da Amerika apsolutno ne podržava takvu vrstu političkog delovanja, dakle ne podržava nasilje, ne podržava razbijanje jednog grada, ulica, dakle i svega što je podrazumevalo u nedelju. Ono što je interesantno je, dakle, taj termin koji oni koriste, građani, ja mislim da se taj termin većinskom, dakle ovoj tihoj većini građana, prosto ogadio, jer oni pokušavaju sebe da identifikuju sa građanima Republike Srbije. Dakle, oni ne govore naše pristalice, oni ne govore naša politička platforma, nego sebe žele da odvoje, dakle da razdvoje, da naprave jasnu diferencijaciju od onog ostatka Srbije, kako je to Bjelogrlić rekao pre nekoliko dana, jedan od lidera takozvanog proglasa, diskriminišući ljude koji žive na obodima Beograda i govoreći o tome da oni s Beogradom imaju takvu vezu da dolaze jedino vikendom posećujući tržne centre. I dakle, to nije prvi put. Setimo se kampanje prošle godine, dakle, i kandidata za gradonačelnika Beograda, Vladete Jankovića i režisera Gorana Markovića, koji su ismevali, koji su se sprdali sa stanovnicima Marinkove bare, predlažući onako šeretski da se spomenik Stefanu Nemanji, da mu nije mesto tamo gde jeste sada, nego u stvari u Marinkovoj bari, sprdajući se sa potpuno jednom populacijom koja živi u gradu Beogradu, valjda zato što ne pripadaju tom krugu dvojke i ne žive u onom delu Beograda za koji oni misle da je stvarno i definitivno neko ko treba da reprezentuje ovaj grad. Ali naravno, to što oni misle, to nije Srbija. Srbija je, i to je profesor rekao malo pre, pokazala, dakle, oni su deklasirani na izborima, potučeni su do nogu, skoro sa više od duplo većim brojem glasova od strane Srpske napredne stranke i liste Srbija ne sme da stane. Tako da ovo je samo, i to je i tema ove vaše emisije, bio i signal. Oni su se spremali za ovo. Zašto nije celu noć? Zašto oni nisu odmah izašli sa tim stavom da su izbori, kako oni kažu, pokradeni i oteti im u Beogradu? Prvo je bio Beograd, Silvija. Pa je onda bila Srbija, pa danas čujemo od ovih iz proglasa da je i pokrajina ovaj u pitanju. Onda su im se pridružili raznorazni ti levičarski, liberalni, zeleni posmatrači i poslanici iz određenih evropskih država koji su ih podržali, a na dan izbora, iako su obišli više biračkih mesta, apsolutno nisu imali nikakvu primedbu, da ne govorim o tome da nisu imali nikakav pisani trag. I da završim time, ja moram da napomenem da je nekoliko američkih kongresmena bilo ovde u sastavu delegacije OEPS-a i posmatralo izbor. Niko od njih nije dao bilo kakvu primetbu. Neki su bili u Bujanovcu, neki su bili u drugim delovima Republike Srbije i niko nije stavio ni jednu primetbu na regularnost izbora, na dobru organizovanost izbora. Tako da sada imamo na delu jednu agresiju te u stvari glasne manjine koja želi da napravi, to treba otvoreno reći, svojim potezima neko krvoproliće, nešto što bi dovelo do toga da se Srbija destabilizuje, naravno imajući u vidu i fokusirajući se isključivo na predsednika Vučića koji predstavlja personifikaciju onoga što Srbija danas jeste. Dakle, ekonomski snažna, vojno snažna i zemlja je tu da završim koja vodi samostalnu i nezavisnu politiku. Oni bi nas da vrate u vazalski položaj. Malo pre smo i čuli kako su se proširivali ti zahtevi opozicije. Prvo poništavanje izbora u Beogradu, zatim i pokrajinskih i parlamentarnih. Međutim, večeras je ubačen jedan novi zahtev, a to je da se pusti svih 38 ljudi koji su uhapšeni. To su ljudi koji su uhapšeni posle nemira ispred Starog dvora, rušenja i uništavanja. I baš zbog toga grupa koja sada protestuje je ispred Palate pravde. Kažu, to su uhapšena deca, a ne huligani.
da li su deca radila ono što smo videli i da li su te fotografije i snimci dovoljno verni da mogu da isključe svaku tu manipulaciju tim rečima deca ili studenti ili se jasno vidi kakvi su bili nasilnici? Pa to je drskost. Taj zahtev je jedna čista drskost. Ja pretpostavljam da će sutra zahtev biti da Srbija prihvati geocentričku teoriju u sunčevom sistemu. A dobro, vi sad malo i preterujete. Da se vratimo u realnost. Dakle, snimci jasno i nedvosmisleno pokazuju da su incidente započeli demonstranti, da su 3 sata bacali kamenice i druge stvari na zgradu Skupštine grada, da su pritom povredili 30 policajaca, od kojih 2 teže, da je policija reagovala nakon 3 sata strpljenja i tolerancije i da je u toj akciji uhapšeno 38 lica koja su identifikovana kao vinovnici i neposredni učesnici u neredima. Oni kažu da će biti kazne preterane, nemilosrdne. To oni ne znaju kada će biti kazne. I da se za najmonstruoznija dela ne daju kazne od 5 do 12 godina, koliko je ovde negde prema zakonu. U ovoj zemlji se sudi u skladu sa zakonom i niko nije osuđen bez odgovarajućeg postupka. Ti ljudi će imati pravo na advokata, kao što imaju verovatno i sada dok su u pritvoru. A koliko je meni poznato, ljudi koji pripadaju koaliciji Srbija protiv nasilja se zalažu za pravnu državu. Sve pravne države na ovom svetu reaguju tako što štite svoje institucije, štite građane i štite njihovu imovinu. Imovina države, odnosno imovina svih građana, je bila napadnuta. I to je bio simbolički gest, taj napad je bio simbolički gest osvajanja institucije u ime, kako ste vi rekli, u ime nekakvih sloboda. Što se tiče razlog za to je u 2 stvari. Prvo je frustracija rezultatom izbora, a drugo je beg od odgovornosti onih koji su izbore po ko zna koji put izgubili, iako su na te izbore izašli dobrovoljno, iako su te izbore sami tražili, iako su na tim izborima okupili različite opcije u jednu ili više koalicija, predstavljali se građanima, učestvovali u polemikama, organizovali svoju mrežu kontrolora na svim biračkim mestima, potpisali sve zapisnike, paralelno sa drugim strankama dobijali rezultate od svojih ljudi sa terena i kada je osvanuo novi dan, kada su došli do jasnih statističkih pokazatelja da su u Republici ubedljivo poraženi, da u Beogradu nisu prvi, da u pokrajini SNS i SPS zajedno sa Savezom vojvođanskih Mađara mogu komotno da vladaju i da na svim opštinskim izborima su izgubili, onda su odlučili da prave haos. To se, nažalost, može poistovetiti sa onim što se zove politički banditizam, jer politički banditizam znači direktno kršenje pisanih i nepisanih pravila demokratije, onako kako je demokratija definisana prema Ustavu i zakonu. U demokratiji se zna, pošto je politička borba takmičenje, da se nakon takmičenja, na koje smo svi pristali, ako smo pristali na takmičenje, pristali smo i na okolnosti pod kojima se ono odvija i na rezultate tog takmičenja, da se tada čestite. Ja često navodim jedan primer iz američke političke prakse, a to je primer izbora iz 2016. gde ste imali čak možda i poljaviju kampanju u odnosima između 2 glavna kandidata, Hillary Clinton i Donalda Trumpa. Prvi ko se javio Donaldu Trumpu po objavljenim rezultatima bila je Hillary Clinton. Iako je ulog bio veliki, iako je Hillary Clinton bila favorit, Donald Trump je tada neočekivano pobedio i ona je okrenula telefon i čestitala njemu, smatrajući ga predsednikom Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, ovi danas koji se predstavljaju kao demokrati, kojima su puna usta slobode, oni ne žele da prihvate praksu demokratskih zemalja. I da završim, oni su danas uspeli ono što nije niko na svetu uspeo, a to je da uspostave saglasnost američkog i ruskog ambasadora. U uslovima Hladnog rata 2, saglasnost američkog i ruskog ambasadora o bilo kom pitanju, na bilo kom delu zemljine kugle je nešto što se samo može zamisliti, a u Srbiji se to i dogodilo. Dakle, kada i Amerikanci i Rusi kažu da su izbori demokratski
i fera, Hill i Bocan Harčenko su to potvrdili. Jasno je koliko je apsurdno sve to što opozicija radi. E sada je onda pitanje da li imaju adekvatan autoritet i američki ambasador, pa i ruski ili bilo ko od međunarodne zajednice ko poziva da se prestane i sa protestima i sa nasiljem. Ili mislite da je taj autoritet koji ovi sa liste Srbije protiv nasilja doživljavaju selektivno, zato što se nekada pozivaju, a nekada sasvim ne, pa ću zato pročitati izjavu Zdravka Ponoša koji je rekao nešto možda čak i iznenađujuće. Meni je bilo iznenađujuće. Bilo bi bolje da je Christopher Hill otišao na odmor i da ode čak i sa Bocanom Harčenkom na odmor na pecanje i da tamo pričaju o ribolovu, a ne o ovome. A to je bio odgovor njegov kada je Christopher Hill pozvao na prekidanje nasilja. Pa ovo što je rekao Dejan Vuk, to jeste na neki način trijumf naše spoljne politike. Znači da naša država kao vodila dosta samostalnu politiku o poslednjih godina, pogotovo prema Zapadu, ali i prema Rusiji. Mi smo osudili agresiju na Ukrajinu, ali nismo prekinuli prijateljstvo sa Rusijom. I pokazalo se da ta relativno samostalna politika donela ploda, jer sada jednima i drugima je stalo da imaju dobre odnose sa našom državom, sa zvaničnom našom državom. I to se zaista, kao što kaže Dejan Vuk, nije desilo dugo. Dakle, ne možemo i da se setimo kad se desilo da stabilnost naše države podrže zvanična Rusija i zvanična Amerika. Tako da, ako ima stranog faktora, to su ovi, na primjer, jedna od najgorih snaga u spoljnoj politici u Evropi su se pokazali Nemački zeleni. Da. Oni su pogazili sve svoje principe. Prvo, Joška Fischer je podržavao bombardovanje, što je svetogrđe za originalnu ideologiju zelenih. Ima sad žena što je ministarka spoljnih Berpok. Analona Berpok. Ona je sve što ne treba da budu zeleni, to je ona. Znači, ona bi da sprovodi neke intervencije, da se meša u politiku drugih država. Tako da je interesantno, ako ima strane podrške, to su ti manji evropski faktori. Znači, dve velike sile su očigledno podržale zvanične vlasti u Beogradu. A drugo, treće, to smo već pričali više puta, opozicija je zapravo ostala zarobljena u 90-im. Da. To je dobra teza. To je tačno. A zato i priželjkuju tu 96. Ne, da, ali 96. je bio suprotan razlog. 96. su nemiri branili izborni rezultat. Ovde se radi o tome da su inverziju napravili. Ovde bi oni da prekraju. Ali se ipak pozivaju na taj istinu. Ne, ali nije tačan navod. Znam da nije tačan. Sinoć smo ga ovde vrlo dokumentovano analizirali. Čak mi je gost vadio i dnevnike, i poziv, i organizaciju kao proglas. Jer 96. i 96. Ali sada lideri opozicije prave neku paralelu. 96. i 5. oktobar su zapravo odbrana izbornih rezultata. Znači, odbrana zvaničnih rezultata. A sada je ideja da se suspenduju zvanični rezultati. Što prvo se vrlo retko dešava. Ja uopšte ne znam u kojoj zemlji se to ikada dešavalo. Pa ne, desio se prevrat, Peđa. Ne, prevrat, da. Ali se nije desilo to da neko, pazite, pošto je interaktivna emisija, ako sve ne su... Sjajno, naravno. Pazite, koliko sam ja danas uspeo da razumem, a i juče, slušajući intervju lidera stranke Slobode i pravde. Oni traže da se maltene sve poništi što se desilo pre 10 dana i da idemo na nove izbore, ali da prethodno otvorimo onu priču od pre nekoliko godina o izbornim rezultatima, da oslobađamo medije po modelu valjda onih zahteva sa protesta, pa da živimo u nekom vakumu političkom određeno vreme, pa da kao izjednačimo šanse svim akterima i da ponovo idemo na izbore. Takvu vrstu cirkusa ni jedna država, a Srbija je dugo... Jel sve njegove zahtjeve odbacujete pod objašnjenje da je to cirkus? Pa čekajte, ali ko je, samo da vas pitam nešto. Evo, ko je ikada, jel znate, evo ja pitam i moje sagovornike, pitam i vas i javnost uopšte, ko je ikada takav model
primenio u svojoj izbornoj praksi. Ali mi smo to prošli već. Ja sam, sticajem okolnosti, bio sam potpredsednik parlamenta, danas učestvovao aktivno u tim... Razgovorima. Da, međustranački dijalog, na tome. I bukvalno, u međustranačkom dijalogu, bukvalno sve što je tada opozicija tražila, mi smo na to naravno i pristali i dogovorili se upravo zbog toga da bi imali takav ambijent da... I kao možda najkonkretnije cenzus koji je 3%. O tome da ne govorim. To je promenjeno 2020. godine. To je takav ustupak da... Mislim da nije... To je ustupak koji dovodi u pitanje zapravo celokupnu kompeticiju posebno na parlamentarnim izborima. Dakle, u pravu je Dejan sto potpuno kada kaže da se gubi potpuno smisao svega onoga. Ja ne znam gde se onoga, to desilo, zato znam šta se, problem je što oni jednostavno nemaju, oni su izgubili na izborima. Izgubili su sa više od duplo razlike. Drugo, pomenuli smo, održani su izbori u, ja mislim, 64 opštine. Da. I se izbori, to se ne pominje. Dakle, tu su sve izgubili sa još većom razlikom. Dakle, oni to posmatraju kao švedski sto, šta im najviše odgovara i šta gde misle da će imati najviše uspeha da izazovu destabilizaciju. Ali mene brine jedna druga stvar. Mi smo pričali, pomenuli ste vi o 96. godinu. Bila je druga konstelacija globalna i međunarodnih odnosa. Pogledajte šta oni hoće i pojedini njihovi mentori da urade. Pogledajte šta se desilo Izraelu. Izrael je pre 7. oktobra, gotovo više od godinu dana, imao političku nestabilnost. Ne ulazim u razloge zašto, kako, ali imao političku nestabilnost, koja je potpuno pomerila fokus te vojno, ekonomski, politički, naravno, vrlo, vrlo snažne i ozbiljne zemlje, na druge, dakle, na unutrašnje stvari sa kojima je morala da se suočava, da bi se dogodio 7. oktobar, da bi se dogodio onaj pokolj koji se dogodio tada. E, zbog toga i najmanje nestabilnosti koje se izaziva, da li vidite da Albin Kurti, privremene institucije u Prištini, pokušavaju da realizuju svoje planove svojatanja i prisvajanja pravoslavne crkve, naših hramova i potpune okupacije u stvari naše religijske, istorijske i kulturne baštine. Pogledajte ono što se sad događa sa ovom crkvom koju su proglasili, sa pravoslavnom crkvom koju su proglasili katoličkom crkvom. Pa pre nekoliko godina se to dogodilo sa crkvom na Novom Brdu. Dakle, to je zajednički, u tome je problem, zajednički interes Albina Kurtija, privremenih institucija u Prištini sa tim takozvanim liderima opozicije koji su po nalogu stranih mentora, naravno, a zarad sopstvenih ličnih interesa i mogu reći uz podršku ogromnu nevladinog sektora ovde, jer mi imamo tu predstavnike tog nevladinog sektora, ovog Rašu Nedeljkova iz Crte koji mrtav hladan izjavi razbija se Stari Dvor. I on govori na ovoj tajkunskoj televiziji, kaže, građani su besni, izazvani od strane nečinjenja institucija i on u stvari daje za pravo njima, tim rušiocima i tim ljudima koji su to razbijali i sve to radili, da to rade. A profesor pravnog fakulteta, Tanasije Marinković, daje izjavu, iza njega 20 metara se razbijaju stakla, gađaju se policajci onom kaldrmom. I on čovek mrtav hladan priča o mirnom protestu. Dakle, radi se o jednoj vrsti, to treba otvoreno reći, hibridnog rata, propagandnog rata koji ima za cilj, glavni cilj je destabilizacija Srbije. Mi smo to mogli da gledamo pre 2 godine kada su oni blokirali gazelu, kada isto profesor je to pomenuo, ove zelene u Nemačkoj. Oni su podržavali demonstrante, navodno protiv kopanja litijuma i protiv izgradnje fabrike baterija i svega toga, da bi u Nemačkoj to podržali. Dakle, radi se o dvostrukim aršinima na svim nivoima i treba upozoriti građane šta je u stvari cilj svega toga i šta je cilj destabilizacije Srbije. Mogli smo to, nažalost, da gledamo u mnogim zemljama u kojima se to događa. Evo, ja sam napomenuo Izrael. Šta znači kada ste obhrvani
unutrašnjim problemima i unutrašnjim tenzijama šta može da vam se desi koliko god da ste snažni, koliko god da ste jaki. E, a pred tih posledica, još malo samo o tim koji su organizovali. Pa uzrocima, da. Jel vidite vi, profesore Markoviću, rukopis stranih službi i kojih? Čiji bi ovo bio modus operandi? Postoje tvrdnje da je, čuli smo toliko pominjanja i istočnih i zapadnih. Zanimljivo mi je, naročito interesantno, može da se poveže i sa vašom knjigom Državni neprijatelji. Tu govorite o, kako ste joj nazvali, štetnom uticaju tajnih službi, ali koliko uopšte ima to u kontekstu? Pripremam se sad da čitam knjigu, pa zato vas pitam na osnovu naslova. Jesam dao. Jeste i hvala. E, pa dobro, bilo mi. To, ima tu nekoliko, prvo, najveće strane države, kao što su, recimo, rekli Rusija i SAD, ali i Kina podržavaju našu državu. Kina, na jedan diskretan način, kao uvek što radi, Kinezi, mi to znamo iz ovih akademskih kontakata sa naučnom zajednicom u Kini, oni su neobično bili zabrinuti za... njima je jako stalo da ostane stabilnost u Srbiji i da ostane predvidiv pregovarač u Srbiji kao što je predsjednik Vučić. Oni toliko mnogo su, Kina je već sada verovatno najveći investitor u Srbiju i oni nikako ne bi voleli da dođe do tu neke nestabilnosti i do haosa da se ne zna ko je zašto odgovoran. Jer problem jedan sa dosovskim vremenom je bio, pored toga što je tu bilo ljudi koji su bili idealisti, vrlo, koji su verovali u demokratiju i u novo vreme, bio je potpuni administrativni haos. Znači oni su imali podelu po ministarstvima, gde male neke partije su dobile svaka svoje ministarstvo, uopšte nisu sarađivali. I to je nas, recimo, koštalo nekoliko godina razvoja. Tako da, što se tiče tih najvećih sila, tu nema sumnje da one, njima nije u interesu destabilizacija Srbije. Strani faktor mogu da budu neki ljudi, znači, ti razni NGO-vi i male partije u Zapadnoj Evropi nisu tako bitne, ali su glasni. I mislim da oni, bitno je da ove najveće sile ne podržavaju neku nestabilnu Srbiju. A to neki mali političari, mali pokreti, to ne bi tome pridao veliku pažnju. Ono što je bitno, to je da treba u našem javnom govoru ipak izbjegavati oštrinu. Sad je režim toliko jak u Srbiji da može sebi da dopusti da izbegava tu... da, zavodljivu u stvari. Pa ne, to, na prvi pogled zavodljivu. Da se vređaju protivnici, da se svakome, da svakog sumnja da izdenik, to nije. Mnogi ljudi koji su za opoziciju nisu, pogotovo glasači koji su glasali za opoziciju, sigurno da su izdenici svoje zemlje. Ne znamo, mi, sad što se tiče vođa, to je komplikovanija stvar, ali verujem da i mnogi opozicioni političari veruju da čine dobro za Srbiju. Sad mnogi su u zabludi. I mislim da za neke važne stvari je ipak potreban baš ta pozicija potpune moći koju sad ima predsjednik Vučić i njegova politička struja je zapravo dosta zavodljiva i on bi morao i ljudi oko njega da prosto vode jednu pomirljivu politiku i prema srpskoj opoziciji. Da li je moguće voditi... Ali dobro, da, i pitanje je da li je moguće, pošto je polarizacija jako velika i mislim da je odgovornost na svim političkim akterima. Znate šta, polarizacija u javnosti na nivou diskusije može čak i da bude zanimljiva, može da bude dinamična, ali kada je u nekim racionalnim koordinatima je ovo što ste vi rekli korisno. E sad, problem jeste što ta polarizacija ovde podrazumeva i jednu praksu koja je nasilna. Videli smo u nedelju kako je to izgledalo kada je napadnut Stari dvor. Videli smo i u ponedeljak i danas.
da se ide u pravcu obstrukcije svakodnevnog života u glavnom gradu. Znate, kada neko kaže, recimo kao juče, mi ćemo da blokiramo neke saobraćajnice u Beogradu. U Beogradu je gužva i bez blokade saobraćajnica. Sa blokadom saobraćajnica vi opstruirate svakodnevni život. Vi ste više puta u ovih nekoliko godina imali i simboličke gestove koji pokazuju nasilnu prirodu. Kao što su, recimo, gestovi poput opkoljavanja nekih medijskih kuća. Konkretno ovde, nedaleko od nas, RTS-a, ili pohod juriš na Pink. Takođe, ovo što je pomenuo gospodin Marinković, što je potpuno neprihvatljivo u to vreme, saobraćajnica E75, međunarodni put, jeli, iz ekoloških, navodno, razloga, je blokiran. Bez obzira na to što ste sada videli da, kao navodno, ovi koji su protiv Rio Tinta su loše prošli u tom lozničkom kraju. Ako je SNS, navodno, za Rio Tinto, on je pobedio na 88 od 89 biračkih mesta. Pa sad vi vidite kako stvari stoje kod ljudi koji su neposredno, navodno, ugroženi od tog rudnika. E sad, šta je problem našeg? Gde je ovo što kaže gospodin Marković? Tako bi trebalo, ali gde je problem? Što nikakva racionalnost ne postoji na ovoj drugoj strani da oni kažu, pa dobro, ajde neke stvari koje smo probali, koje nisu uspele, koje kod građana nemaju odziv, ajde to da zaboravimo. Učestvovali smo na tim izborima. Dobrovoljno smo se prijavili, prikupili potpise, zastupali neke svoje ideje o raznim temama, o spoljnoj politici, unutrašnjoj politici, ekonomiji, socijalnim pitanjima, ekologiji, šta god. Nije baš da ih narod nije video, čuo. Video ih je narod i čuo i nije neko nešto obstruirao ni njihove zborove tamo da ih je bilo. Čak su imali i taj proglas da su skupili neke javne ličnosti koje su ih podržavali da dignu izlaznost kod opozicionog biračkog tela. To očigledno nije uspelo iz različitih razloga, da ne ulazimo sada, mnogo je vremena potrošeno na to. Ali čekajte, dobili smo rezultate kakve smo dobili i ajde da se vratimo u koordinate institucionalne. Znate, jedna od prednosti demokratije je što ona pacifikuje političke suprotnosti na način na koji isključuje nasilje. E sad, umesto da težimo tome, mi smo sad krenuli da se igramo sa time i da to relativizujemo, da bacamo pod noge. Sad odjednom to su deca, a nisu bila deca kada su uzimala kamen od 2 kile, pa tim kamenom udri na policiju. Sad su odjednom to studenti koji, Bože moj, su budućnost zemlje, a kada se zaletao, ne znam, onaj čovek sa onim jarbolom i lomio staklo i guro policiji to u glavu, e to onda nije bio neki čovek kome se krade budućnost, nego je, Bože moj, bio besan demonstrant. Ali ako govorimo, dakle, da je... Pa ne može, pazite, ne možemo da govorimo o prednostima demokratije. Ali ako govorimo o tome ko je sve znao, da prokomentarišemo i ovaj deo. Predsednik je danas rekao, ja imam važno pitanje za šefa OEBS-a u Beogradu, Jana Bratua, i šefa delegacije ODIHR, da li im je rečeno i ko im je rekao. Mi znamo i ko i kada. Da bez obzira na to što su znali kakvi će biti rezultati izbora, svi mi imamo istraživanja, rekli da neće da priznaju rezultate izbora. Znam da su ti ljudi bili šokirani i pitam ih zašto su to sakrili od javnosti. E, to je onda pitanje ko je sve ćutao, da li određeno pređe... Koji su interesi tu koji su interesi uključeni? I da li je to ćutanje deo određenog saučestva? Reč niko ne bi rekao, ajde sad da budemo iskreni. Reč niko ne bi rekao da je predsednik Vučić potpisao i rekao, primenit ću sve tačke Ohridskog sporazuma. Šta vi, gospodin Marinković, hoćete? Evo, Amerikanci imaju, Silvija, jedan izraz, i republikanci i demokrate, termin koji koriste kada treba da dođe do neke vrste jedinstva oko nekih ključnih kapitalnih stvari za državu, oni to kažu da nađu takozvani common ground, zajedničko tlo. Ili zajednički imenica. Zajedničku osnovu. Da, zajedničku osnovu koja prevazilazi partijske podele, ideološke podele kojih tamo ima mnogo, ima ih i ovde. Sada postavlja se pitanje, ja ću podsjetiti vaše gledaoce, predsednik Vučić je u mnogo navrata pokušavao u stvari da nađe taj zajednički imenilac, inicirao, sećate se, onog unutrašnjeg dijaloga
o Kosovu i Metohiji ide. Upravo hteo sa svim političkim činiocima, čak i sa vanparlamentarnim partijama, da razgovara o tom ključnom političkom problemu Republike Srbije, da ne govorimo o nekim ekonomskim stvarima, socijalnim stvarima, nikada nije došlo do pozitivnog odgovora. Mogli smo da vidimo u parlamentu u ovom još važećem sazivu kako izgleda kada predsjednik Republike dođe da ozbiljno i otvoreno, argumentovano razgovara o ključnim temama za sadašnjost i budućnost naše zemlje i države. Teško je, verujte mi, evo ja vam govorim iz nekog ličnog iskustva i aspekta, da razgovarate i vodite dijalog sa nekim ko naziva predstavnike Srpske liste na Kosovu i Metohiji kriminalcima. Ljudi koji su izabrani voljom građana, dakle voljom Srba na teritoriji Kosova i Metohije za njihove predstavnike kojima je jako teško da se bore za legitimne interese našeg naroda na Kosovu i Metohiji, da održe i da urade to da naši ljudi ostanu na Kosovu i Metohiji, da pomognu Beogradu da što više investira i da što više Republike Srbije bude na Kosovu i Metohiji, oni te ljude nazivaju kriminalcima. Oni vode jednu sramnu i brutalnu kampanju protiv predsjednika Republike i njegove porodice. To nije zabeleženo u istoriji, dakle, novijoj istoriji evropske politike, da vi ne, prosto to je ključni problem. Ta opozicija, kako se nazivaju, nema političku platformu. Šta mi mislite, kako će se završiti ovi protesti? Da li će doći do nekakvog spuštanja tenzija? Da li će doći do podizanja još i više? Ljudi dalje neki štrajkuju glađu. Svakog dana, ovo je već deveti protest, pristalice te liste se skupljaju na ulicama i blokiraju saobraćaj. Traže to ponavljanje izbora. Šta vam je verovatnije? Da se postigne neki dogovor, da se tenzije smire ili da idu novi izbori? Pod broj jedan ništa. Ja znam troje ljudi koji su štrajkovali građu politički, dakle Tomislava Nikolića, doktora Aleksandra Martinovića i Sandru Božić. Ja ne znam šta sad oni tamo rade, vidim mnogo nekih stvari koji pokušavaju da... Dobro, zašto i vi sada selektivno? Razumem da su ti ljudi koje ste vi pomenuli vaši partijski, vaše partijske kolege, ali sa neke druge strane ne bi baš smelo da se relativizuje, zar ne? Ne radi se o relativizaciji, radi se o dizanju tenzije u društvu. I to je problem. Dakle, Dejan Vuk je govorio o tome. Izgubili ste izbore i sada se postavlja pitanje... Hoćete reći da su ti građani razlozi? Narod, da se pita šta vi želite, šta vi hoćete. Jel hoćete da se onaj koji je pobedio na izborima povuče ili hoćete da ga isterate nekom silom ili oni, evo sada pogledajte, prva naznaka te neozbiljnosti, i tu ću završiti, i njihovih namera je što oni sada prizivaju stranog medijatora. Nijedna politička ozbiljna opcija na svetu za rešavanje unutrašnjih stvari u zemlji ne priziva stranog medijatora. Ali je pitanje ko je tu strani medijator ako glavni ambasadori, to jest ambasadori najvećih zemalja, za njih nisu autoriteti. Oni pozivaju međunarodne eksperte da dođu, da se uvere u to o čemu oni govore i da oni presude o tome u stvari da se ponište. Pa to su ti cirkus zahtevi, ali samo jedna stvar. Čisto da osvežimo malo pamćenje. Ova strana koja protestuje danas, njima su, kao što znate, puna usta demokratije i to ove liberalne demokratije, jer demokratija ima mnogo verzija. Ova druga strana je uvek označena kao nazadna, nedemokratska, tiranska, ne znam ni ja kakva. Možete da birate negativan atribut koji ćete prepisati. Šta god nađete u tom diskursu o opozicionom, možete da uspete. Da kažemo nedemokratska. Ta nedemokratska strana koju čine SPS i SNS je svaki put kada su se održavali izbori u prethodnoj deceniji i u onoj prvoj deceniji 2000-ih, bila spremna da prihvati rezultat tih izbora. Bez obzira na to što ste već 2004. godine imali nužnost ujedinjenja svih političkih subjekata, uključujući Bogoljuba Karića, tada u drugom krugu predsjedničkih izbora 2004. da bi pobedio kandidat Demokratske stranke, odnosno kandidat tadašnjeg TOS-a, jer je njega podržao i Koštunica. 2008. ste isto tako imali jedan ogroman napor da napravite jedinstvo tih stranaka da bi Tadić pobedio
Nikolića sa sve tim propratnim kampanjama o izlaznosti. Uvek ste na tim parlamentarnim izborima imali tadašnje radikale kao stranku koja osvajala najveći broj glasova i koja redovno išla u opoziciju. Čak je bila pravljena, koliko se ja sećam, jedna ideološki heterogena vlada, jedna ideološki homogena vlada s manjinskom podrškom SPS-a 2004. godine, kada je SPS podržao desničarsku vladu, u pravom smislu te reči desničarsku vladu, jer su tu bili umereni konzervativci Vojislava Koštunice, tradicionalisti koji su bili Velimir Ilić i Vuk Drašković, i imali ste ovog G17 koji vodi jednu desničarsku neoliberalnu ekonomsku politiku. I tada su socijalisti iz nekog svog političkog razloga odlučili da budu manjinska podrška i to je trajalo 2 godine. Dakle, radikali koji su i tada najviše osvajali, rekli su, mi smo opozicija, nemamo taj takozvani koalicioni potencijal, ne možemo da se dogovorimo ni sa kim. Bila je ta brazda, neki su evroreformisti, neki su nazadnjaci koji vuku u 90. godine i to je trajalo sve do 2008. kad se raspala radikalna stranka, da bi 2012. došlo do preokreta. Ali šta hoću da vam kažem? Morate, da biste mogli da budete u demokratiji, da naučite da imate obe uloge, da budete i na vlasti i na opoziciji. Sve vreme ova grupa ljudi koja je nekada bila na vlasti, nikako da se adaptira na status opozicionara. I to je nešto, to je jedno psihološko, političko i moralno prilagođavanje koje njima nedostaje. I otuda ti svi imaginarni zahtevi, kao što je ovaj koji ste vi pomenuli sada, da se pojavi neki međunarodni poslanik. Koji međunarodni poslanik? Koja suverena država? Oni mogu da protestuju nenasilno koliko hoće. Oni su to već probali. Mogu da izađu iz parlamenta. I to su već probali. Mogu da traže nove izbore. I to su već probali. Ove godine su to probali na talasu su onih protesta koje su imali i koji su se sami od sebe raspali. I ovo sada, sa sve koketiranjem od nasilja, pa to će se raspasti u roku. E, pa to je moje pitanje. Imamo 7-8 minuta do kraja emisije, pa u stvari i manje. Da li mislite da će se raspasti ili će se zaoštriti? Jesu li te neke obojene revolucije na pragu? Danas je nekadašnji direktor BIA, Aleksandar Vulin, rekao jednu rečenicu, izjavu koja zvuči zabrinjavajuće. Kaže, noć pre izbora ceo region od Albanije preko Prištine, Makedonije, Crne Gore, Hrvatske je objavio da će Vučić biti srušen na ulici. U nedelju u Beogradu trebalo da se odigra Majdan, da vlast bude oborena silom na ulici, ali srpska država je jaka, a vodi je jak čovek, Vučić nije Janukovic. Je li vam sve ovo miriše na Majdan ili je preterano porediti to sa dešavanjima u Kijevu 2014? To je jedna formula koliko ljudi treba da izađe da bi se oborila vlast. To nije dovoljan broj. Dosta je mali broj ljudi na ulicama, tako da... A zašto se toliko, profesore, onda danima čuje Majdan, majdanizacija, možda nije sada, ali je priprema za Majdan? S obe strane se to dramatizuje. Nije, naravno, Majdan je bio mnogo veći. I oružani. Ma ima i drugačiji zaplet. Da, ima drugačiji zaplet. Drugo, atmosferu u društvu i politici. Posle Janukovića je držao Porošenko, koji je čovjek kriminalac. Tako da nije to baš prošlo dobro za ukrajinski narod. A još gore sa Zelenskim. Da, dobro, ali Zelenski je imao... Pomirljivu agendu. Ne samo to, nego Zelenski je dobio takvu većinu. Da, to je nevjerovatno. Ja mislim, niko nikad nije... Ti Ukrajinci očajanju glasali su za čoveka koji glumi predsednik u humorističkoj seriji. Ali nije to isto. Nije to isto i zaista nije ovo dobro ni za opoziciju, jer oni prosto gube kredibilitet. Oni stalno prete nekom revolucijom, ali nemaju kapacitet. Nije to jednostavna stvar. Vrlo su retki događaje kao 5. oktobar. Ali oni su ostali u tom snu o 5. oktobru, koji je mnogo komplikovaniji događaj nego što i oni zamišljaju. Ali nemojte otići u 5. oktobar. Ako možete da odgovorite malo konkretnije, kako može da se razvija situacija sada? Jel uspevate da predvidite na osnovu pređašnjih znanja, iskustva, političke talenta, istorije svega? Nova godina je tu veliki problem, pošto ovo što ste pominjali, taj elitistički rasizam opozicije prema svom narodu je veliki problem, jer 5. oktobra je ustala kuka i motika.
radnici Kolubara i tako dalje. A ovi ljudi koji preziru... Ostatak Srbije. Da, van dve, tri gradske opštine. Pričemu šta je to neobično? Ti ljudi koji napadaju nisu neki plemići baš. Da, nisu Kolenovići, kako se to kaže ovdje. Tako da... Nemaju novu generaciju u Beogradu. To je mene iznenadilo, ta vrsta snobizma od ljudi koji nemaju baš, što se kaže... Prvi Dragan Bjelogrlić nije rođen u Beogradu, ako ćemo tako. Ili recimo Zdravko Ponoš koji izjavi posle napada one rulje na profesora Miladina Kovačevića, za koga ja iskreno smatram da predstavlja elitu našeg društva, neko ko je priznat stručnjak i ovde i u regionu i u inostranstvu, on kaže pa šta će on, on ima 71 godinu. Pazite, to ne samo da je, to je diskriminacija na osnovu starosti, da ne govorimo... I taj čovjek, da, najgore vrste, i taj čovjek i ti ljudi smatraju sebe elitom, a u stvari napadaju na najgori mogući način i omalovažavaju stvarnu elitu. Da se vratimo za taj problem. To je što ti ljudi koji ipak su na neki način zanimljivo je da oni brane narod, da nemaju mnogo kontakt sa narodom. Taj običan narod. Zapravo oni ga ne znaju. Prvo, za tu vrstu takozvane elite, Nova godina je svetinja. Još jedna stvar. Znači, tu nema ideologije. To su političke partije koje su napravljene i pokreti ili već šta su, jer mnogi od njih nemaju status političkih partija, nego su najobičnije pokreti udruženja koji su sebe sami tako proklamovali i tako se promovišu u javnosti. Od jedne stranke napravi se 4-5. Pogledajte, od Vuka Jeremića, Narodne stranke napravila se Ponošev pokret, Aleksićev ovaj aktuelni pokret i tako. Tu nema ideologije, tu nema ljude šta da razume. Ali delo je da sada ima političke odgovornosti. Počeli su da razmišljaju, govore o ostavkama i o povlačenju. Za njih postoji, da vam kažem, za njih postoji samo danas. Nisu oni kao Srpska napredna stranka koja je kor partija. Ona će postojati i ona će uvek imati. Da li će imati 47 ili će imati 40 ili 32% birača, ona će uvek postojati i uvek će imati utemeljenje u našem društvu. Kao VMRO-DPN u Severnoj Makedoniji, kao Fides u Mađarskoj, kao HDZ u Hrvatskoj. Ovde nema politike. Da li će se protesti osuti ili rasplamsati? Ide Nova godina, praznici i sve ostalo. Definitivno će se osuti. Kažem, nema ideologije, nema tu ozbiljnog utemeljenja koji će da veže ljude i da veže narod i nema, naravno, razloga da se nastavi sa dizanjem tenzija i eskalacijom. Protest da bi mogao da se rasplamsa, on mora da ima odgovarajuću dramatizaciju. Dramatizacija podrazumeva povod, radnju i cilj te radnje. Šta je cilj tog protesta? Poništavanje svih izbora. Ajde sad da budemo realni. Sa par stotine ili par hiljada ljudi u gradu koji ima 1.760.000 stanovnika po poslednjem popisu. To izgleda smešno. To izgleda kao obstrukcija normalnog života i zatvaranje sve. Da, ali šta je maksimalan cilj koji oni mogu da postignu? Nema cilja tu. Maksimalan cilj je zakazivanje protesta u subotu 30. Ali da li mislite da će pristati da se povuku poniženi? Zato što ako se ispuni nijedan jedini cilj, kako će se defanzivno povući, prestati sa štrajkom glađu, sa parolama i izlaskom... Oni prosto moraju da izbrišu ovo, moraju, kažu, mi smo pogrešili, što je jako teško, i da imaju malo realističnosti u politici, znali bi da mogu, da što pre treba da izađu iz ovoga. Oni što pre moraju da tražu izlaznu strategiju po mogućstvu do Božića. To im je poslednji rok. Zašto? Zato što očigledno razgovori s Nestorovićem, vladajuće koalicije, mogu da imaju kao epilog beogradske izbore. Oni sa produžavanjem ove agonije na ulici, a njih je svaki dan sve manje i manje, oni rizikuju da značajno spuste svoj rezultat, a da SNS napravi jedan blitzkrieg i da se negde regeneriše SPS, verovatno posle ovakvog rezultata koji je imao i na Republici i na gradu, i da oni komotno uzmu ne apsolutnu većinu, nego da uzmu dvotrećinsku većinu. Jer ovo što rade, pazite, gde su ti birači? Pazite, za njih nije glasalo malo ljudi. Za tu Beograd protiv nasilja nije glasalo malo ljudi, glasalo je dosta ljudi.
Glasalo je, koliko oni imaju? Oni imaju 36... Na nivou Republike skoro 900.000 ljudi je glasalo, a na nivou Beograda oni imaju 36 odbora. Da budemo u tonu zaključivanja, pošto probijemo termin, a to neću. 30 hiljada ljudi je glasalo, a sad je danas bilo 300 ljudi na protestu. Znači svaki stoti. Rekli ste da smatrate da će se osuti, a to ćemo videti. Ništa ne može pokazati kao ono što predstoji u narednim danima. Mi ćemo to pratiti. Ovim ćemo i završiti, pošto je vreme isteklo za usijanje večeras. Hvala vam najlepše što ste odvojili vreme. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste gledali. Gostovali su profesor Predrag Marković, istoričar, Vladimir Marinković iz glavnog odbora Srpske napredne stranke i osnivač Kongresa Srpsko-američkog prijateljstva i Dejan Vukstanković, politički analitičar. Ja sam Silvija Slamnig. Sutra uveče usijanje pratite sa Jelenom Pejović od 19.55. Prijatno večer.